Mnogi posetioci Bešenovačkog jezera kažu da je to jedno od najlepših i najčistijih kupališta koje su videli. U poslednje vreme zbog velikog broja kupača kažu da slika više neće biti ista, jer nesavesni posetioci ostavljaju mnoštvo smeća. Ima dosta kažem, odgovornih ljudi koji sami bacaju tamo gde treba, a naravno i mi koji čistimo za onima koji ne bacaju tamo gde treba. Ovo je baš jedno prelepo jezero, ovaj dar Božji koji bi trebalo stvarno da mi se potrudimo da čuvamo. Pokupila sam za drugima što sam zatekla jutros da sklonim. Znači, stvarno treba očuvati ovako nešto, već kad nam je priroda poklonila, stvarno treba čuvati. Meštani Bešenova su se samoinicijativno organizovali kako bi svo smeće na jezeru odneli na propisano mesto. Par puta smo ja i otac i brat sa našom mehanizacijom to čistili, ali ne može sam čovek da očisti smeće za njih i rade. Mi smo pokupili koliko god smo mogli, sredili sad dok su kiše, ali to možemo da radimo jedino dok su kiše, jer onda nema ni gužve, nema automobila, možemo da priđemo. Predsednik mesne zajednice Bešenovo napominje da su jezero i okolina privatno vlasništvo, da nije uređeno kupalište, već iskop rudnika i da samim tim javne službe nemaju nadležnost niti ingerencije u održavanju i da građani sami moraju da brinu za svoju okolinu kako bi sačuvali prirodne lepote. Drugi problem je, to su gomile smeća koje niko ne uklanja. Ponovo kažemo, ovo je divlje kupalište i verovatno zato što je besplatno, zato svi su ovde pohrlili. Mi jednostavno imamo ozbiljan problem. Apelujem i da se ne dolazi, jer je ovo divlje kupalište, pre mesec dana se dečko udavio. Zbog stvaranja gužvi na putevima prema jezeru, nadležni iz mesne zajednice Bešenovo apeluju na posetioci da se odgovorno ponašaju i da svoja vozila parkiraju na sigurno mesto kako ne bi ometali druge učesnike u saobraćaju.